Istraživanje pokazuje da i sami roditelji odlaze u kladionicu. Podaci govore da prvi tiket najčešće detetu, adolescentu, tinejdžeru uplati otac. Kako naglašavaju psiholozi, zavisnost od kocke je i kada se čak jednom nedeljno odlazi u kladionicu i uplaćuje tiket. U zabludi su svi koji misle drugačije. Obično kada kažemo kocka, mislimo na odlazak u kockarnice, određene mašine koje rulete, ali kockanje jeste i listići, tiketi, tipovanje određenih utakmica, rezultata, što je sad trenutno i najviše rašireno, zato što ulozi ne moraju da budu velike, tako da može svako da priušti, što jeste jedna, ajde da kažem, mana svega toga, da čak i ljudi koji nisu pri finansijski nešto u nekoj velikoj mogućnosti, mogu da učestvuju i da svakodnevno uplate, utakmica je mnogo u celom svetu, tako da svakodnevno mogu da odu i da uplate listić, iako na neki način i sebe i uvek svoje druge porodicu lažu da je to jednom nedeljno. Kako nikada kocka neće ni pristati da kaže da je, da. to češće. Deca vešto kriju da se kockaju. Najvažnije je da roditelji ustanove gde im deca provode vreme i za čega koriste novac koji im daju, naglašavaju stručnjaci. Ukoliko vide da dete traži više novca nego što oni smatraju da mu je potrebno, ukoliko vide da dete možda ima više novca od onoga što su mu oni dali, potom naravno idu i neki psihosomatski poremećaj gde dete obično pokaže problem u školi, znači loša koncentracija, obično nedovoljno spavanje, veliki stres koji naravno uzrokuje ta ogromna količina adrenalina koja njih drži dok to rade, pa onda poraz koji odmah spusti nivo adrenalina, gde se pojavljaju ta neka i depresivna stanja i agresivna stanja. Promena raspoloženja je pokazatelj, ali u pubertetu lako može da se zamaskira i to otežava situaciju. Ako postoji problem, najvažnije je da se razgovara sa stručnim licem. Rad sa ovakvom vrstom zavisnosti je dugotrajan sa puno vraćanja, ali je izlečenje moguće, kažu stručnjaci. Iz tog razloga je važno prepoznati problem na vreme, što je u slučaju kockanja uopšteno, ali i u našoj zemlji koja ima više od 30.000 kladionica, jako teško.